Maja Tošić iz Zaječara prva je stigla na čekiranje za svoj let do Atine, iznenađena zbog poklona koji je dobila od rukovodstva aerodroma i oduševljena zbog boljih uslova u novoj terminalnoj zgradi. Osjećaj je predivan, a aerodrom je super. Baš sam zadovoljna, stvarno, stvarno, stvarno. Želim vam sve najbolje u radu i imate puno putnika. Super je. Jel ste do sada putovali sa Niškog aerodroma? Došla sam iz Atine. Prvi put, definitivno ćemo stalno putovati avionom, zato što je ovaj let veoma brz, a avion je ugodan. Osoblje u avionu je bilo super, veoma sam zadovoljna. Ovdje su, mislim, sve je super, super, od ranog jutra sve funkcioniše odlično. Gužve je bilo od ranih jutarnjih sati jer su letovi do Atine i Tivta bili jedan za drugim. Zaista, prosto ne možemo da se načudimo koja je razlika u odnosu na prethodni put. Bili smo skoro do Tunisa, ali ova zgrada, okolina, sve je sređeno, zaista lepo. Impresionirana sam, odavno smo ovo čekali, malo ličimo na pravi aerodrom sada i jedva čekam da se sredi ovaj drugi deo. Sve pohvala, impresionirana sam, to nam je trebalo odavno. Ok, sad vidjet ćemo prvi let, tako da... Lepo, sasvim što su uradili to novo napravili. Nadam se da će još nekog ulaganja biti dodatnih ovdje. Svaka čast i ovoj korporaciji i našoj kao Nišlijama što su uspeli ovako nešto da naprave, da bar malo približimo se svjetskom standardu. Putovala sam iz stare zgrade, ovo je baš lepše. To ono što možemo da kažemo i da primetimo jeste zadovoljstvo naših putnika novom terminalnom zgradom i naših zaposlenih takođe. Privikavamo se svi još uvek na celokupan novi sistem rada zajedno sa kolegama iz granične policije, iz uprave carine i svih ostalih službi koje su prisutne na aerodromu, ali verujemo da ćemo u danima koji su pred nama biti sve bolji i bolji i sve približniji i približniji našim putnicima. Iz Niša se trenutno može do 13 destinacija avionom Air Srbije, Ryanaira i Vizera. Svakako da mi na aerodromu uvek kažemo da stalno radimo na novim destinacijama. Ovo što je juče najavljeno je svakako nešto što ima mogućnosti da poveća broj putnika na našem niškom aerodromu i svakako da nešto što će nam puno značiti. Paralelno sa tim radimo i na razvoju kargo saobraćaja i verujemo da će poboljšanje uslova i ova nova zgrada doprineti i da više putnika putuje sa Niškog aerodroma, a da će to onda naterati i aviokompanije da šire svoju mrežu destinacija, jer bez nove mreže destinacija nema novih putnika, bez novih putnika ova zgrada nije ono šta smo mi mislili. Zdravković kaže da se nastavlja sa ulaganjima. Slede izgradnja nove terminalne zgrade za dolazni saobraćaj, proširenje platforme za parkiranje vazduhoplova, rekonstrukcija poletno-sletne staze i izgradnja novog kontrolnog tornja.